Postavio sam ja vic koji moram da ispričam. Opet? Da, ovaj, kratko. Kaže... Glupi. Pripadnik romske nacionalne manjine i njegova žena, Rom i Romkinja. Kaže ona, jel vidi mužu kako se imaju televizora, mi jedno nemam. Pa kaže, nemam para. Pa kaže, imam ja malo na štednu knjižicu, dodaš malo i ti kupimo televizor. I kupe televizor. Prođe malo i kaže, joj, vidi muž kako se imaju kola, mi nemamo. Pa kaže, nemamo para. Pa imam ja malo na štednu knjižicu, dodaj ti malo i kupimo kola. I kupe i kola, tako je. Prođe opet neko reka, kaže, mužu, ka šta je bilo? Pa je, si idu na more, a ti ja ne možem da imam more. Pa nemamo para. Pa imam malo na štednu knjižicu, dodaš malo ti... I eto, ovo došlo na more. I na moru njih dvoje leže i krene ona u vodu i ide u vodu i do kola on viče, stop, ne idi dalje! Kaže, šta je bilo? Da ne pokvasti štednu knjižicu. Okej. Idemo.